Dobrodošli dragi rakovi, ovo je vaše novo tarot otvaranje za naredni period koji je pred nama. Hajde da vidimo šta to rakovima naredni period donosi. Naravno, dobrodošli ste i vi koji pored sunca imate mesec ili Veneru u znaku raka ili ste u podznaku rak. Hajde da vidimo generalnu energiju kao i do sad za rakove. As štapova rakovi, bravo. Imate, budi vam se snaga, budi vam se energija, budi vam se poletnost za neke nove ciljeve, nova ostvarenja, neke nove projekte, nešto želite, u želji ste da nešto ostvarite, u želji ste da nešto uradite, u želji ste da možda i sebi ispunite neku želju koju ste želeli u prethodnom periodu. Mislim da ovog narednog perioda imate snage za to, energije, elana i tako dalje, da, kao što rekoh, ispunite sebi neke želje i da dragi rakovi, ta neka nada koju ste imali da zaživi i da, kažem vam, sprovedete neke svoje planove u delo, dragi rakovi. Bravo, bravo, sa energijom asa štapova jako ste odlučni, dobijate kartu bogatog čoveka, ostvarujete to nešto što ste vi želeli, dragi rakovi. Kao da vam se ispunjava neka želja, odnosno ne ispunjava, ne mogu da kažem ispunjava, više mogu da kažem da uzimate ono što vama pripada i da najzad ostvarujete tu neku svoju želju, ali svojim zalaganjem i svojim radom. Ovo rakovima nije palo sa neba. Dobijate kartu rakovi, u narednom periodu vam se otvara takva mogućnost da kao što rekoh, ispunite svoje želje, da bukvalno pišete istoriju. Koliko god sad to vama čudno zvučalo i koliko god vama možda u ovom momentu to ne bude imalo smisla, vi ćete sa nekom ogromnom količinom energije izgurati sve svoje ciljeve i planove. Definitivno zaslužujete pohvale, dobit ćete ih, vreme je da častite sebe i to i uradite, dragi rakovi. Ukoliko postignete taj neki cilj kojim ste težili prethodni period neko vreme unazad, dragi rakovi, počastite sebe i zaslužili ste to što dolazi svojim radom, svojim trudom, svojim zalaganjem. Sve ono što dolazi u narednom periodu rakovima nije palo s neba, nego je rak zaslužno dobio sve to. Nova ljubav, rakovi, kažem vam, sve ono što ste želeli ispunjavamo se. Da li je to nova ljubav, da li je to novo prijateljstvo, da li je to neki novi posao, da li je to neka nova prilika, svakako otvaraju vam se vrata za neke nove stvari, za neke nove šanse, nova energija je tu čista, iskoristite naredni period, a mislim i da hoćete. Kao što karte kažu, bukvalno izvedite sebe na dejt, častite sebe, da li ste nešto planirali da kupite, da li ste planirali u nešto da uložite. Mislim da su rakovi u narednom periodu jako svesni i ponosni na sebe, na sve ono što su postigli do sad i naravno ono što će postići u narednom periodu, dragi rakovi. Čestitam vam, bravo, prelepe su vam karte, bravo rakovi. Bravo rakovi, novo putovanje, kažem vam, dolazi nova energija, čista energija, dolaze neki novi momenti, vi ćete pisati istoriju, dragi rakovi. Nešto što budete radili ostaće, to jest neće ostati neprimećeno, mnogi će primetiti to što radite. Vreme je da častite sebe i da nagradite za sebe za taj svoj trud i rad koji ste uložili u prethodnom periodu, dragi rakovi. Odlične karte. Hajde da otvaramo polako za posao sve, kažem vam, šta god da planirate da radite i da ostvarite u narednom periodu, vi ste zaslužni. Dijamant. Dobijate poklon. Ukoliko ste bili u depresiji, u nekom
lošem vajbu, da tako kažem. Taj loš period je iza vas i kao što rekao, da li je u pitanju sad na poslu povećanje plate, povišica, bonus, da li je u pitanju jubilarna nagrada, sve mi nešto deluje kao da je to. Da li je u pitanju, dragi rakovi, penzija? Vi ste sve to zaslužili. Vi ste sve to zaslužili i to ne može niko da porekne, dragi rakovi. Tako je, u rukama imate nešto sigurno. Kralj pentakla, sunce, odlične karte, dragi rakovi. Sve ono, stabilnost. Imam utisak da me sada gledaju ljudi koji treba da odu u penziju, odnosno koji će u narednom periodu otići u penziju, tako da odlične karte, dragi. 2 kupa, 2 pentakla. Rakovi, svi vi koji naravno sad ne morate, nije poenta priča da idete u penziju, nego vi koji imate mogućnost da birate između 2 posla, u ovom momentu mislim da vam se otvaraju vrata gde vi dobijate takve ponude koje se ne odbijaju. Mesec, karijera, uspeh, ispunjenje snova, opet dobijate kartu sunca, dragi rakovi, prelep period pred vama. Mislim da su rakovi onako zatvorili neki težak period i da sad kreću, kao što sam vam rekla, u novoj energiji, a to vam donosi ceo naredni period, iskoristite ga, dragi rakovi. Šta drugo da vam kažem? Definitivno ste neko ko zaslužuje pohvale, zaslužuje priznanja, a to ćete i dobiti i što se posla tiče i što se drugih stvari tiče, dragi rakovi. Kao što rekoh, vi pišete istoriju. Da li radite na nečemu, da li imate nešto što samo vi, ponosit ćete se, dragi rakovi, ova je sama ispala. Ponosit ćete se jer koliko god da je konkurencija bila ispred vas, vi ste ih savladali, definitivno, dragi rakovi, nemam potrebe više da otvaram, definitivno ćete prevazići svako ko vam je konkurencija. Ne postoji za vas konkurencija u narednom periodu, tako da kažem vam, za ispunjenje nekih svojih snova, želja i tih nekih stvari kojima ste težili, iskoristite ovaj period jer jako vam je naklonjen. Svi vi koji nemate posao, ukoliko birate između 2 posla, svakako ukoliko idete na intervjue i imate zakazane razgovore za posao, mislim da ćete svaku konkurenciju pobiti, ali, dragi rakovi, samo vodite računa da u tom izboru posla izaberete nešto što je dobro za vas. Nemojte se zaletati, polako, sačekajte. Vi ste u svakom slučaju neko ko je jako kvalitetan za ono za što aplicira u narednom periodu. Želja, evo, pa kažem vam ja, nemam šta više da vam, meni je sve jasno. Ispunjavaju mi se želje, imate neočekivane dobitke, imate otvaranje mnogih puteva. Nešto što ste poželeli dolazi u vaš život. Ukoliko je to nova ljubav, eto je, ukoliko je to bogatstvo, eto ga. Zavisi šta je za koga bogatstvo, naravno nećemo svi dobiti 7 na lotovu, dragi rakovi, ali u narednom periodu sunce će vas ogrejati. Reći ćete da ne možete da verujete da vam se takve stvari dešavaju, a tako će i biti. Pišite, komentarišite, izađe mi sama karta Hierofanta. Neka dokumenta, zvanična dokumenta, da li ćete da stupite u brak, da li ćete da potpisujete nešto, svakako jako velik uticaj finansije na vaš ljubavni život, ali mislim da vi izlazite iz tog nekog teškog perioda finansija, odnosno loših finansija i možda čak i naticanja sa konkurencijom. Definitivno pravda dolazi po svoje ukoliko ste čekali neki dokument koji je iz suda ili vezano za sudstvo, pravosuđe, neke državne organe, dolazi u narednom periodu. Kao što rekoh, izlazite iz te neke situacije besparice, izlazite iz te neke situacije odbačenosti, izlazite iz te neke situacije gde ste se osjećali loše. Petice. Dobili ste 3 petice, 5 štapova, 5 kupova. Nema više te konkurencije, kažem vam, koliko god vam je zadavala glavobolje, vi prevazilazite sve to i
prosto završava se taj neki period gde ste vi imali moment da treba da se dokazujete, da treba da se objašnjavate, da treba da dokazujete i svoju ljubav i svoju požrtvovanost i tako dalje, to prolazi i ostaje iza vas, dragi rakovi. Ja sam već počela ljubavno čitanje, ali dobro, nema ni potrebe da odugovlačim jer sve su karte dobre, iskoristite naredni period da vam se ispune te neke želje. Vodite računa o materijalnom, odnosno da se možda u narednom periodu i ne kockate, što da ne, može i to biti poruka za rakove ko ima tendencije da troši novac na igre na sreću ili već neke takve stvari. Svakako uspeh vam je zagarantovan. Što se ljubavi tiče, moguće da je i partner u nekim finansijskim problemima, ali svakako dolazite do momenta gde prevazilazite svu tu neku situaciju koja vam je zadavala glavobolje, dragi rakovi. Imate vi nekog izbora, nešto, treba neku odluku da donesete, ali mudro ćete vi to sve odraditi, onako izolovani ćete u narednom periodu dosta nekih svojih emocija, evo ovako da stavim da vidite karte, preispitat ćete neke svoje emocije, shvatit ćete vi zašto ste i zbog čega ste i zbog koga ste tu gde jeste. Mislim da definitivno, dragi rakovi, neke financije su vas mučile, ali vi izlazite iz celog tog perioda i, dragi rakovi, šta da vam kažem, ukoliko je to situacija sa partnerom, definitivno ćete završiti tu neku, da kažem, muku koja je bila. Sad, još jedna situacija koju moram da spomenem, dragi rakovi. Možda vam neko nije rekao da ima problema sa financijama, možda ćete to saznati u narednom periodu, da ne bude da ste iznenađeni, eto čisto da znate. Laži. Kažem vam, neko vam možda nije rekao da ima problema sa financijama, možda ste vi mislili da možda ima problem i sa nekim nezdravim navikama, sa adikcijama. To sam već spomenula da možda neko ima problem sa kockom, to mi je jako naglašeno, dragi rakovi. Saznaćete vi to, toksičnost, vrlo je moguće da su upleteni, karmička veza ok, gde osetite da je to takva toksičnost i da ste vezani za nekog da ne možete da odete od njega, definitivno. Da. Ovo je specifična poruka sada za nekog. Ukoliko imate osobu koja dragi rakovi, ukoliko imate neku situaciju da vam je nejasna, Twin Flame. Moram otvoriti sad još jedne karte, izvinjavam se, ali prosto sad mi je ovo jako bitno. Ukoliko imate osjećaj u stomaku da nešto ne štima i da nije kao što izgleda, nije slučajno. Oslonite se na svoje šesto čulo, oslonite se na svoje treće oko, oslonite se na kakvu god hoćete, da li kroz snove ili nešto. Svakako ćete saznati da su to neke navike koje nisu baš dobre. Svakako ćete saznati da neko je možda lažirao neke stvari, da je možda bio neiskren, ali dobro. Taj neki moment se završava, dragi rakovi. Dolazite sa puta, vraćate se sa puta, idete na put, nebitno. Obratite pažnju da li vas vuče
iako imate vezu i nemate, odnosno da li imate ovakav odnos gde se neko bori sa bolestima zavisnosti, setite se da li ste imali ranije takvu situaciju gde vam je možda neko ko je figura majke, da li možda imate situaciju svoje majke, bake ili nekoga po ženskoj liniji koja vam je jako poznata i deluje vam kao da se istorija ponavlja, dragi rakovi. Sada ja sam vama na početku čitanja rekla da se istorija ponavlja i sad znam i zašto sam vam rekla. Ukoliko je to situacija sa vama da imate isti obrazac ponašanja, odnosno da vam se sada dešava ono što ste možda u detinjstvu gledali i niste mogli da verujete, ne mora biti isključivo majka, može biti komšinica i tako dalje. Sada je na vama da okrenete celu tu situaciju i da završite tu priču onako kako treba, jer nešto mnogo bolje će doći do vas. Izađite mudriji i pametniji iz ove situacije, jer ukoliko se nalazite, ispale su mi karte, znači da ste malo nervozni. Ukoliko ste imali takvu situaciju da vidite već viđeno, a prosto ne možete da se odvojite od te osobe, mislim da je vreme da uradite nešto totalno suprotno od očekivanog. Sad, to znači da treba da ste u energiji, da ste razmišljali o tome, ne da vam ja kažem šta ćete da radite. Vi radite šta god hoćete da radite. Ja vam pričam kakve su energije na stolu, a vi radite šta god hoćete. Odnosno, imate slobodnu volju, pa odlučite sami. Ukoliko je ta neka teška situacija da imate nekog ko laže, ko maže, ko ima problem sa bolestima zavisnosti, niste tu, dragi rakovi, da menjate nikog. Vi ste tu da vama bude dobro i da vam neko ne zadaje glavobolje. Ukoliko mislite i osjećate da ta veza nije za vas, znate šta vam je činiti. Zašto? Zato što će nešto mnogo, mnogo bolje doći kao nagrada za to zbog čega ste se vi sa ovom vezom mučili. Hope, nada. Da, vi se nadate. Definitivno 2 karte nade. Vi se nadate da će se nešto promeniti i hoće i bolje za vas, ali dragi rakovi, u ovoj energiji ne. Potrebno je da promenite sebe kako biste najzad našli onu srodnu dušu i nekoga ko će biti pored vas jako dugo i iskreno i požrtvovano i onako kako vi želite. Ja nemam više ništa da vam dodam na ovo sve. Nemam ništa da vam dodam na ovo sve. Svi vi koji nemate partnera i upoznajete neke ljude koji vas podsjećaju na prethodne partnere, vi znate već unapred kako će se ta situacija završiti. Ukoliko želite da prođete još jednom kroz isti ciklus, slobodno, nemam ništa protiv, ali ukoliko i te neke ljude odbijete, ono što dolazi, odnosno energija koja se vama vraća kao nagrada za to što ste se opametili, da tako kažem, će biti mnogo veća nego ono šta ćete odbiti. To ne mora da znači da ćete odbiti jednu osobu pa doći druga. To može da znači da će ta osoba, kad je odbijete i shvatite o čemu se radi i poželite da promenite ceo tok te situacije, da će se sama promeniti i da će se prosto ta neka vaša sudbina, da će dobiti totalno drugu konotaciju i totalno drugi pravac. A sada u ovom momentu vi imate mogućnost da kreirate vašu budućnost, dragi rakovi. Lepe su vam karte, znate šta vam je činiti, ne treba vam ja da vam dajem savete, mislim da vi vrlo dobro znate u ovoj celoj situaciji koju sam vam ispričala šta je i kako situacija sa vama. Dragi rakovi, pišite, komentarišite, lajkujte, subscribeujte, pa se čujemo i vidimo u nekom od narednih videa. Pozdrav rakovi!